Muzički talenat nasledio je od oca koji je takođe muzičar. A njegov muzički put počinje kada je imao 9 godina i upisao nižu muzičku školu koju je uspešno završio. Potom se seli u Beograd gde upisuje srednju muzičku školu i završava je. Počeo je sa nastupima po beogradskim klubovima i splavovima, da bi 2001. godine imao prvi javni medijski nastup na festivalu Sunčane skale sa pesmom Vlade Georgijeva Žena kao ti. Pesma postaje veoma popularna među publikom, a 2004. ponovo nastupa na Sunčanim skalama sa pesmom Pratiš me u stopu, koju je takođe napisao Vlado Georgijev. Iako se našao u senci Vlade Georgijeva, kako zbog toga što je Vlado autor njegovih prvih pesama, tako i zbog po mnogima slične boje glasa, on je dokazao da i te kako je zaslužio da bude rame uz rame sa najvećim zvezdama na našim prostorima. 2008. godine izdaje pesmu Samo moja, a 2012. godina je definitivno prošla u njegovom znaku sa pesmom Voli me i ne voli me, koja postaje mega hit, pa zatim letnji hit Za Niš i kukovima. Željko Vasić. Tonska proba. Željko, dobrodošao. Po drugi put pričamo, po drugi put se vidimo grad Kruševac. Posle festivala balona, sad jedan lepši praznik, Dan žena 8. mart, bit će puna hala. Samo da znaš, mnoge žene sam ispitala jutros i rekle su da jedva čekaju večeras da dođe i dobro da se provedu. Jel tako? Ne, pa hvala vama. Ja pre svega nisam neko ko je formalista i ne treba mi 8. mart da bi bio fin prema ženama uopšte, jel? Tako da ja svim ženama želim da im svaki dan bude kao 8. mart. I skoro sam dao neki intervju baš vezano za 8. mart i sad kao uglavnom muškarci gledaju da se iskupe tog dana, jel, sa nekim poklonom, cvećem i tako dalje. Ali mi žene znamo da tražimo mnogo. Ne, slažem se, ali mislim da nije dovoljno i da ljubav ipak nije toliko jeftina. Da može to za jedan dan i za jedan poklon da se oprosti. Prema tome ja bih posavetao ove muškarce što žele da se izvade tog dana, da to rade češće. Da praktikuju 8. mart više puta godišnje. E, tako bi mogli da se izvade. Ovako za jedan dan... Samo da pitam ja tebe, kako ćeš ti da se izvučeš za ovaj dan s obzirom da si bio na koncertu, da si radio, kako ćeš ti sad ili si to prepustio deci da oni to odrade mesto tebe? A ne, to je ipak praznik kada oni žele da usreće svoju mamu i ja sam im to prepustio pošto ja to radim cele godine. Tako da, klinci vole to. Čak se moja ćerka pobunila i rekla, čekaj, a postoji dan žena, zašto ne postoji dan... očeva. Kaže, mi moramo da izmislimo taj dan, ne može samo mama da ima svoj dan. Tako da više to klinci se bave time. Od festivala Balona od prošle godine dosta si radio, dosta je bilo tvojih pojavljivanja, gledali smo te na TV ekranima, bilo je, mogli smo da izaberemo koji god grad da dođemo da te posjetimo i da budemo zajedno da uživamo u tvojoj muzici. Da li se nešto desilo onako što ti je baš obeležilo prošlu 2017. da si počeo na 2018. i da ćeš to negde pamtiti dugo? Pa definitivno prošle godine sam imao tu mini turneju u Americi, definitivno mi je to nekako ostavilo i traga i daleko je mnogo stvarno. Mislim, ja mrzim da putujem i avionom, to je 9 sati. Pa jeste, ja sam tek sad shvatio kada sam toliko putovao da jako teško podnosim taj jet lag i taj to promenu vremensku. 5 dana, bukvalno nisam znao da li sam pošao ili sam došao, da li se spavam ili sam baš mi je teško palo jako. I definitivno ću po tome pamtiti prošlu godinu, a ono što sam sad nekako započeo i što me drži do leta je zapravo nova koncertna turneja
sa jednim onako konceptom akustičnim i turneja ima naziv Da pređemo na ti. I to stvarno zapravo tako izvuči. Ja sam sinoć imao prvi koncert u nizu u Subotici i ne znam kako bih rekao, to je ta akustika daje za nekako prostora da se veoma čovjek zbliži sa publikom i zato jeste, to mi je bila ideja i vidim da sam uspio u tome, znači to Da pređemo na ti mi je nekako uspelo i koncert teče onako vrlo spontano, nema imamo ovaj određenu playlistu nekih prvih sat vremena, posle toga se razvija onako, ej, šta ćemo, koju ćemo i tako, i to je stvarno meni fascinantno, evo to krećem sada, ovaj, sutra sam u Negotinu, 10. u Boru, 23. u Valjevu, 30. marta u Zrenjaninu, 3. aprila u Čačku, 4. u Vranju, 5. u Nišu, 15. u Novom Sadu, Srpskom narodnom pozorištu, sad ću sve dati da im da li znam iz glave, 21. Pančevo, 27. Raška, 28. Kraljevo. A onda posle toga, evo sad dogovaramo termin za Beograd i najvjerojatno će biti nova sala Doma sindikata koja se renovira i treba da se otvori već krajem aprila. Tako da to sam čekao da dogovorim i Beograd i naravno imamo u planu još puno gradova, ali ideja nekada do juna bude tih 30 koncerata unplugged ili akustičnih da pređemo. Da, služi me hard disk. Odlično. Navikli smo na tvoje balade. I ja, ništa sve, to je sada ovo što mi kažemo nova tehnologija i to mora negde tu uvek da bude pored nas. Negde ja mogu da slušam tvoje balade, mogu da slušam balade Marije Šerifović, ja to pričam iz svog ugla. Ćetkovićeve ne mogu. Zato što tvoje balade nekako, kada slušam, dobijam negde nagon na ljubav, na sreću, na zaljubljenost, na romantiku, a kada imam, kada slušam opet od tvojih drugih kolega, dobijam negde nagon da sečem vene. A ja, da, a ja nisam od tih ovaj koja je u tom fazonu, više volim da sam srećna i da sam vesela i da sam zaljubljena i verujem da te zbog toga žene voli, da zbog toga vole da slušaju ove i tvoje pesme. Pa pre svega ja nekako kada pišem pesme, imam ja nekih pesama koje su onako jako ljubavne i imaju neku možda i veću težinu, jel, u tom ljubavnom smislu. Ali nekako uvek tu ima nekog optimizma, zato što ja pre svega nisam neko ko je patetičan kao čovek, nisam takav. I ta patetika često ume da pređe u onu, što žargonski kažemo, ona ljiga, ne znam kako se kaže to već, da ne upotrebljavam te neke žanrova, ali jednostavno nekome to leži i neko to stvarno voli. Postoje ljudi koji jednostavno vole da ozbiljno. Pa kad pogledate pesme Tome Zdravkovića, mi se veselimo uz... To su neverovatne pesme. Pa mislim, tekstove kad Prokleta je ova nedelja. Mislim, šta će mi život? Mislim, to su jedan neverovatan opus koji mi volimo i ja volim u kafani da zapevam Tomu Zdravkoviću i to mi nekako prije probudi mi neke emocije onako baš jake. Naprosto to ne bi bilo tako da on stvarno nije imao takav život. To je opet druga vrsta, jer on je veoma iskren. A neko ko je uljuljkan i ko živi u sreći, ne može da peva takve pesme. I ako želi to da radi, to onda nije istinito. To nije... Ja imam te platonske ljubavi i tako da je. To je meni stvarno super. Ja prvo i verujem u to da svako ima neku srodnu dušu i tako dalje. I onda to je i neka moja poruka, ali uglavnom se držim ljubavi. To je i optimizma, naravno. I ako imam neke pesme, skoro me kritikovala moja saradnica, inače PR moj, kaže, čekaj bre, kako ti sad, imao si No Pa Saran, napisao mi, ona analizirala sad posle ove nove pesme, ti i ja, od pre dve nedelje. Kaže,
pesma No Pasaran, kao na svaku novu na svaku novu ženu srce vrisne, No Pasaran, neće proći i tako dalje, tako dalje. A sad, kaže, ideš u ove pesme, ideš da kradeš ovaj devojku kao drugome. Pošto bi se pesma zove Ti i ja i sad ima tu tekst, ove ću noći poći da te nađem, uzmem za ruku i odvedem i tako dalje. I ja rekao, pa to je, pa ja sam vam ja, pa to je to, samo uzmeš za ruku i zdravo. Tako je, tako je, e, tako je. Jesen, zima, proleće, leto. Veleprodaja i maloprodaja kožnih jakni Đorđo. Da zadovoljno koračate u najnovim modelima kožnih jakni, Đorđo vam nudi izradu jakni po vašoj želji i meri. Posetite nas i uverite se u naš kvalitet. Sinđerićeva 7, Trg Mare Resavkinje Svilajnac i Nikole Pašića 36, Novi Sad. Budite deo naše kolekcije modela, a mi ćemo se potruditi da sa ponosom nosite naše kreacije. Kožne jakne Đorđo. Restoran Grand Svilajnac. Grand se nalazi na levoj strani puta Markova Cvilajnac sa tradicijom dugom 30 godina. Pobrinut ćemo se da provedete nezaboravne trenutke i uživate u degustaciji vrhunskih specijaliteta, domaće i internacionalne kuhinje iz naše bogate ponude. Ukoliko se odlučite za prenoćište u našim sobama, potrudit ćemo se da vam odmor kod nas ostane nezaboravno iskustvo. Posetite nas i uverite se u našu ljubaznost i kvalitet. Biće nam zadovoljstvo da budete naši gosti. Restoran Grand Svilajnac. Dobrodošli. Hotel kluba Kopaonik pridružio se trećem po redu Music Week festivalu. Paket tri noći na bazi polupansiona, doručak i večera na bazi švedskog stola. Korišćenje spa centra, bazen, sauna, džakuzi, parking, igraonica za decu, korišćenje skijašnjice, ulaz na sve koncerte tokom Kopaonik Music Week festivala po ceni od 207 eura po osobi. Prodaja kapaciteta u ovim terminima se prodaje isključivo kao paket Music Week na tri noći. Sve informacije i rezervacije možete obaviti putem telefona 036 240 204 036 240 201. Hotel Klub Kopaonik, čekamo vas da zajedno stvaramo i pričamo najlepše zimske bajke. Zvezde Granda slušamo kao narodnjake i negde kad gledamo to takmičenje, većinom njih pevaju narodne pesme. Da li si primetio da dosta ima muških izvođača gde prvi deo, kada su balade i kada su spore numere, tu si negde zastupljen ti i Aca Lukas? Pa eto, ne znam, nisam baš pratio puno, moram da priznam, iako sam bio prvi u onaj tajni žiri. I to me sale navuko. E i to moram posle da ti iskritikujem, a nisi bio mnogo oštar. Ne, nisam želeo, da. Ja evo sad, ako mogu da vam kažem, ja sam bio na porukama sa Saletom sve vreme, dok je trajalo to i zapravo bila je ideja da malo isprovociram. Međutim, samim tim, ja sam razmišljao, ja prvo poznajem sve te ljude. I jako mi je bilo vrlo je nezgodna pozicija. Mislim, to jeste sve showbiz, ali ja nemam taj odnos sa kolegama. Zapravo ja ne volim da mi niko ulazi u šestnesterac i ja nikome ne ulazim u šestnesterac. I to je moja poslovna politika. A pre svega mislim da im je dovoljno bilo frustrirajuće to što ne znaju sa kim pričaju. I onda sam ih ja pustio, zapravo oni su krenuli sami da sebe ulupavaju tu. I onda kad su vidjeli da ja ne pružam otpor, onda su malo osjetili bez veze, jer su očekivali da ja krenem žustro napad. Međutim, ja sam ih potpuno pustio. Pa da, ja svašta po rukama smo se da bi svašta nešto. Ja kajem, ma ne mogu to, ja ajde, beži, reko, ne, nisam ja taj lik. Sad ja tu prozivam, ne znam, Jelenu Karlejušu i tako, mislim. Ja sam očekivala da će to biti vatra dole, jer prvo ne znam s kim pričaju, da će to izbiti takva svađa, da će... Da, upo, postoji, Jel jeste? Jeste, ali
Imamo jednog zajedničkog prijatelja koji je iz inače moj Zečarac, ali živi dugo u Novom Sadu i drži kafanu jednu, Sokači se zove. On se zove Mića. I on je legenda, jedna, potpuno, mislim, totalno je čovjek filmski, ne znam kako bi, odmah u film može da ide. I on ima jednu teoriju da se ljudi dele na uzbudljive i na uzbuđene. I da nikad ne smeš da budeš onaj uzbuđeni. Uzbuđen čovjek greši, pravi probleme, mislim. A kad si uzbudljiv, to je druga jedna dimenzija. I pošto to znaš, šalimo se često i Mare i ja držimo zajedno studio, partneri smo i Jana koja dolazi tu kod nas nešto snima i tako dalje. I šalimo se to za uzbudljive i uzbuđene. Na kraju je pevala neka devojka i ja sam joj dao konstataciju, rekao sam, previše si bila uzbuđena, probaj sljedeći put da budeš uzbudljiva. I meni je u roku od 20 minuta zazvonio telefon, Ana me zvala, ona je promislila da je Mare, pa je zvala meni, ja se naravno nisam javljao. I zovem Saleta i kažem, rekao, Ana me 100% provalila, zvala me na telefon, ne javljaj se nikome i stvarno niko ne zna. Oni nisu znali, dok nije bilo na televiziji, niko nije znao ko je u tajni žiri. I da mi neko rekao, ja ne bih verao, mislio bi da je namešteno, ali pošto sam ja to iskusio, na svojoj koži bio tamo, znam da sam sproveden kad su svi ušli unutra, poseban ulaz i tako dalje. Samo jedan čovjek znao, njegov asistent i ti ljudi koji su verni jako, mislim, nema tu diskusije. Sale, tu nema priče. Da, to je jedan kroz jedan nenamešteno. Tako da, eto, to je to, vezano za to, tako da sad bio u nekom... Dobili smo jednu tajnu lepo od tebe, odosi nam, jako si bio korektan i mislim da su i svi takmičari bili zadovoljni sa tobom kao sa tajnim žirijem i nisi bio previše strog, ali si bio, tražio si ono što je dobro u njima. I to je što... Jeste, to i treba da bude zapravo neki model, ali... Pre svega, oni pevaju, tamo nastupaju sa tuđim pesmama. Ja potpisujem sad, blanko, kogod da mi kaže da se setimo unazad ne samo Grandovih zvezda, nego svih mogućih tih show programa od BK Idola kad je bio, pa na ovamo. Zapravo, ozbiljan posao počinje onog momenta kad pevač treba da snimi svoju pesmu. Koliko nema ozbiljne saradnike oko sebe i nekoga producenta koji će da usmeri to kako treba, neću raditi ništa. I to je suština priče. Dakle, najteži deo posla je znati kuda treba tvoj brod da plovi i šta ti treba da radiš zapravo, koji ti je cilj i tako da. Više tog posla, kao što je bilo nekada, ja bi malo nešto da pevam pa će onda nešto se deti, to nema ništa toga. nisam ovdje pesimista, samo kažem da je to ozbiljan rad, pogotovo sad koliko mnogo ima pevača i tako dalje, nema zezanja sa tim stvarima, znači mora ozbiljno se pristupi. Nije dovoljno samo da čovjek zna da peva, sve je bitno. Bitno je i da zna da peva i da izgleda i da ima harizmu i da mu bude dobra pesma i bude dobar aranžman i da bude dobra produkcija, sve je važno. Sve je važno. I bez foliranja sigurno. Znači, to se provali kad tad. Znači, moraš da budeš to što jesi, meni je lakše. Zamislite, imam jednog prijatelja koji kaže, ja nikada ne lažem. Ja kažem, pa dobro, verujem, ti si visoko moralan čovjek. On kaže, ma jok, ma ne zbog toga, bre. Ne lažem, ne mogu da popamtim kome se šta rekao, lakše mi ovako. Lakše mi da ne lažem, ne iz moralnih razloga. Tako da, ima sve to smisla. Verujte me, ja se držim njegove loge. Ja sam iskren takav kakav jesam. Kome se dopadam, kome se, mislim, nažalost, ne možeš svima ni da se dopadneš, to je prosto tako. Hoćeš li pevati samo tvoj repertoar večeras ili ćeš nas negde obradovati da... Volim ja da ubacim po koju neku sa strane, vidjet ćemo. Sad ću da vidim sa muzičarima, da malo prođemo playlistu. Ajde, mi ćemo moliti da te propratimo tamo. Hvala ti puno, očekujem večeras dobru žurbu, dobru zabavu i ti da se zabaviš sa nama. A ja se uvijek zabavljam. Ako meni nije dobro, tu nema. Ajmo ti i ja da promovamo. Thank you.
zajedno sreća budi. Rekli su da imaš baš sve pored njega. Zlatom posipa i da ga voli iza sada. Obeću noći boći da se nađe uzmem za ruku. Posle prošlogodišnjeg festivala Balona, gde je posetiocima priredio nezaboravno veče, učinio je to i sada na 8-martovskom koncertu u Kruševcu. Počeo je sa pesmom Ti i ja, pa nastavio dvočasovno druženje puno emocija i pozitivne atmosfere. Ulepšao je veče mnogim damama sa pozdravom, do skorog viđenja i druženja.